Dobar dan. Mnogo blata ima? Ima blata, evo sad. Vi patrolirate, jel tako? Da, da. Svaka čast. Dobar dan. Srećan rad. Kažete mi, ima blata mnogo? Ima dosta. Vi ste ovaj deo očistili? Samo smo očistili, stavamo gore prema. Idete na više? Kako izlaze traktorima? Izlaze i strgaju. Na nose blato mnogo? Na nose, uopšte, nisi sigurno. Kada ste krenuli? Oko 9. Oko 9. Da pitam majstora. Dobar dan. Vi ste vozač, kad se ovako nanosi blato, opasno je, tako? Opasno. Opasno je kliko padne kiša, da spasi nas od tisto delo i kod da se naleti. Juče popodne je bilo užasno. Da, sad, sad smo vozači prekoristili. Sad krećete, ja sam napisao tamo na portalu, obaveza je u Vojvodini, recimo, ne može da se izađe na put ako se ne očiste gume. Obaveza sude nego. Ne poštuje niko. Niko ne poštuje. Jel ima mnogo blata? Ima. Ima i ne znamo na gore koja je situacija, do prošli ste, vidjeli ste koja je. Da. Kritična mesta, svi priključci koji se uključuju na glavnu saobraćajnicu iz njiva su oprani. Da. Oprano je kod izvora, kod Berilovci. Svi ulazi su oprani, pa sad na gore ne znamo koja je situacija. Idemo dalje, to ćete vidjeti. Danas je slava, praznike, nema ih na njima. Pa nema. A? Nema. Ne, do... pala i kiše, pa je rasklašeno, ne mogu da rade. Ja tako? Malo se prosuči i je ponovno. Pa biće ista priča. Pa šta je znači, svaki dan treba da im perete ovdje? Ne znam. Poštovanje saobraćenih propisa. Jeste poštovanje, ali saobraćena policija bi trebala da odreaguje ponekad. Tako je. I još nešto, sam način vožnje traktora je opasan. Ako nije dobro osvetljen, ako nema signale. Pa dobro, ni preko, uglavnom noću ne oru, nego... Dobro, ali kad se vraćaju, pogotovo leti. Šta se radi? Kad ste počeli jutros? Od 9. Komunala svuda pomaš. Kako se zovete vi? Ivica Mitić. A kolega? Jovice. Jovice? Nije lako, sve peške, on se vozi, a vi peške. Kako beše prezime? Milošević. Milošević. Ajde, izvinite što vas malo uznemiravam.